Pozdrav svima, dobrodošli u još jednu epizodu Jungle A2Z-a, ljudi, četvrta epizoda po redu. Vreme da igramo tog Alistara, hatchback, ultimate skin, tako da ljudi, spreman sam, ovo će bude jako, jako izazovno, teško dobiti game sa Alistarom u džungli, ali spreman sam, imam dobru ideju, onako, šta bi mogo da uradim. Dobili smo sve gameove do sada, što najbitnije, rune možete da vidite ovde, ne. Ovde, a isto tako možete vidjeti i prošli game, tu kako smo iskidali sa Akari. Ljudi, znači, bit će zajebano, ja sam spreman, svaki put na istom mestu, svaki put isti prelaz. Jungle A2Z, A2Z serijale, tako da ide da krenemo. E sad, ono što vas sve zanima jeste koju magiju startujem, što ja to radim. Startujemo E, mogao sam započnem sa bot strane, pošto, ono, realno ne bi nigde drugde mogao. Pazimo se, ima Twitch Poison, isto kao je. E sad, fora šta raditi, znači ja sam slab. Međutim, Q i E magija, jer ovo, malo trovo je ovaj lik. Q i E magija rade AOE, tako da ću uvijek prokovati ovaj talisman. I zajedno tim ću moći da očistim ove kampove, tako da ovaj clear nije dobar, ali nije ni toliko loš koliko bi mogao da bude. Iskreno, zajebao sam se što nisam uzal Hextech Flash, ali idemo, op! Okej, okej, flashujemo se, idemo, jedan udarac! I pada kill, iako ga nisam ja uzao, to je taj Alistar, ljudi. Znači, fore u gankovima. Fore u gankovima. I šta da radimo, mogu sam bolju runu da uzmem. Ali mislim da je ovo skroz okej. Sad nemo mesto, on mene ne vidi, on ne zna da sam ja ovdje. On ne zna da sam ovdje. Sneaky biki, haha. Da se krenuo, da je krenuo samo ovaj velikos, kakav bi to free kill bio. Ne, zrbio je ovog zato. Ajmo na bot, ajmo na bot. Okej, vidimo ovog na midu. Okej, okej, mobility boots, proc, idemo, oba! Double, vrati ga nazad. Okej, samo pogodi Q, samo pogodiš Q, nice. No, nema flash. Mogu ja da uzmem jedan kill, a? Nice, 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 easy, easy, boy, idemo back. Rotiramo se nazad, backamo se, kupimo jungle item. Ignorišemo i red buff, idemo da gankujemo samo bre. Help me! Help me! Uiii! Reši! Na prethodnom klipu smo uspeli da dođemo, ja mislim, do Soma Ipa. Nije još Soma Ipa, ali doći ćemo, ja verujem u vas. Tako da bi mogli da izgrivimo i sada. Sa Soma Ipa lajkova, ljudi, verujem da možemo to da uradimo. Ono, ovaj serijal iskreno zaslužio sam i po lajku po klipu, tako da ako niste, obavezno lajkujte klip, subscribeujte se, postavite deo gamera, ali to ćemo sad i na odjavi, a ja idem da jurim Dariusa, Dariusa. Okej, pretpostavio sam da će se flashovati. Iiii, dođi mi na Alistara bre, easy kill, easy kill. On samo pušuje, ma ne jebi, hoću ja taj prit, jel' tako? Hoćeš da uzmeš prit, a? Hoćeš da uzmeš prit, dobro, ako hoćeš da uzmeš prit. Treba sam ranije možda ulučio. Huiii! 100 golda! Okej, treba mi sa igrači, treba mi sa igrači. Idemo, idemo, ide double aim. Ide to june. Okej, okej! Okej, dobar damage, dobar damage. Ne! Kje sam vam ja auto attack? No, dobro sam ja. I treši ja de... A po... On trove zajedno sa mnom, brat. Ovi, trebam bacimo hero, vidim. Ja vidim ovde Ash, ja vidim Ash, Ash je moja meta. Ej, da li me vidim ovde? Čekam ovako, Raider Ray. Trči, ne, slovo me previše, ne! Imali su vision negde, brate. O ne, stakovi na međaju. Neee. Iskupio sam stakove. Okej, da imamo šta se dešava, komentator da volim.
Ajde, trash solitude, ne mađu veliku solitude mučom, završava Ash. Riven sa druge strane se bije proti Dariusa, paš je na kraju Darius solitude shutdownom na Rivenu, ali tu je veliko zajedno sa Twitchom da pokupi taj triple kill i ace za bravo ekipu. Zaista, zaista neverovažan fight od mladog Velkoza, čekajte kako beše da ga, evo, razumirano. Noisy, noisy. Ba! Lagan je, 20 minuta, ja pa ne znam, ovdje gameplay traju editu 5 minuta fazona. Ali dobro, bit će zanimljivo, ono, ipak da obijamo game s Alistarom, izneli smo na neki način. Malo ova Ash trolovala na početku game, ali šta da se radi ljudi, ono što je najbitnije. Jeste da smo mi dobili još jedan game, ne vrlo da možemo da ga izgledimo, uskače Leona na trasha koji je AD udara, pada, da li će ovdje pasti Velko, svi pokušaju da završi game, Alistar stiže. Međutim, Twitch pokušao još jedan basic i to je game, ljudi. 4-0, Jungle A2Z serial. Kidamo, baš dominiramo ovim serijalom. Tako da, nadam se da vam se svidio ovaj game, da ste uživali u njemu. U ovoj nevjerojatnoj pobedi. Ako jeste, obavezno ostavite taj like, subscribe-ujte se da postanete deo ove naše male familije. Naravno da možete da vidite kada je sljedeći klip Jungle A2Z ili neki od streamova. A do tada, a igrajte mi Jungle, ljudi, ono, budite jednostavno dobri, dobijete gameove s Alistarom ili Manito June ili kako god hoćete da ga zovete. Tako da hvala puno još jedan što ste gledali. Peace. Now I'm angry. Nothing can hold me back.